Dobro jutro. Dobro jutro. Otkupljivač i proizvođač. Sve, na kup. Dajte, visite. A ko je otkupljivač? Neki on kaže. Da. Marinković u Ranido. Aha. A kažete mi koliko ujutru predate mleka? Pa te koliko? 60 kilo prije, a? 60. Svi se... Kako? Sam momentalno je 60. A? Svi se žale. A nekada možda bude više, nekada i manje sve, zavisi koliko možda. Koliko si isplati sve ovo? Na... Znaš ko, to sin mi radi. Dobro. Ja, pošto nešto, prestao sam srce pa ne mogu, ali mogu ti kažem, pošto sam rabotio duže vreme. Da. I isplati se, mogo se ne isplati, ali kad nema kvog i kad neće drugo da radiš, teka je to. A, pogotovo ove zadnje, evo, dve godine, kako su sušne, ne da se isplati, nego se zatrelo. Ali neće da radi, treba da radiš i u firmu i ovdje da dotiraš. Mora da dotiraš od firmu to tu. Da. Evo dve godine, on je primjer, 4-5 mjeseca kupovao kukuruz. Kupovao je 90.000 mjesečno je davao za kukuruz. Zato što je bila sušna godina. Da. Ali nije to jedna, nego dve godine jedno po drugu su. Koliko vi imate krave? Ja sam čuvao oko 12, a on sad ide na tovu, bikovi. Da, a bikovi? A krave ima... ima tri, dve, tri ima podmolak. Pa dobro, država kao hoće da pomaže. Jeste, ona sve to lepo daje. Kad smo mi ranije bili, to ne je davano. Pa kažemo svega, dodeti po milion, po 500, 600.000 ti dede, samo da čuvaš i da ide. Ali opet se ne može uklopiš. Ovo je nevjerovatno. Pa šta se... A što je ranije moglo bez ništa da ti država ne daje primjer? Nije ništa da vola država ranije. Pa možda je cena mleka niska. Pa... Koliko je vi dajete sad? Pa ne znam, bilo je 65, a ovo je, sad mi reću, potpisao sam za premiju. Bila je 15, pa sad, posle vrtiše na 10, pa sad opet 15. 15 vas? Dinara. Dinara, 15 dinara? Na liter, da. A ovde pišete koliko... Ovde koliko prodaje mleko. Prodaješ. A, piše koliko je prodaje. Ono si upisao i kod njega, ali mi je ovo zbog nas. Da. Pa kad se saberu levo i desna strana... Evo, sad je pre neki dan su veterinar i ovaj naš sede i prave matematiku da li da čuva krave, da li da bici. Ovamo ima više posla, obaveza muženje, a ovamo samo daješ hranu. Ali primjer jedno tele ti ga platiš oko 100 kila, 120, ti ga platiš 500 evra i preko 500. Da. Na 100 kilo, 120, a treba ga daješ kad stane 500, 600 kilo. To sve bikovi. Pa da, dao je 5 komada pre 2 mjeseca da i kupi traktor nekam na starom. A imate li, vidim imate traktor, imate li da kukuruz nešto radite vi sami? Radimo skoro 6-7 hektara, ne znam koliko. Se radi. Povećali je da ne bi kupovalo, ali ono te udari ovo zgore, ne ide kako treba. Da. Je kao seno, prošle godine 3 hektara gore seno, on nije kosilo uopšte. Nema sneg, nema kiše. A sad ovo vreme kako teče? Ovo je, sad nije toliko loše, mada ne imalo sneg, ali kako se odrasti ne dalje, zavisi ako je, ostane opet bez padavine, opet nema. A šta sejete, kukuruz, pšenice? Kukuruz, pšenice, ovas, sad je više dosta ovas, 2-3 hektara je, pošto nema seno, on je sejao ovas i graoricu. Sejao je njive dole. Kako krenula pšenica? Koje? A, pšenica. Pa nije loša, dobro nju je vreme njoj odgovaralo zimus, nije bilo to, ove velike mrazovi nije bilo. Da. Tako a da, kad se seje? Ovoli kukuruz. Aha. Kukuruz ide sad krajem aprila, znači do topli sad će krenu sredinom aprila pa do prvi maj. A ovo vreme za pšenicu kako od... Pa nije loše, nije bio veliki minus. Nije, a? Nije bio i ono nije loša, da. Nije... Dobro, i sad ovo predali ste koliko?
Pa je ono ide oko ova 30 i ova 30, oko 60, 62, kada 62. Kako, tri krave, muze, neka I dojde na jednu. Koliko po litru vam plaće? 60, oko 65 valjda beše. Ali sve manje mleka ima. Evo mlekaru, ne mogu da otvore, nema mleka. Jeste, nema mleka. Krave nema, evo dolaze ovi nakon cilje skočenje, ne možda nađu kravu za, za meso koja, primjer, nije, koja je jalova, koja se ne, ili stara, ili bilo kako, ne možda nađu kravu. A kako vješavate to, gledate televiziju, da ljudi u znak protesta prosipaju mleko? Ja ne znam to vi tamo dali zbog cenu, a to je bilo zbog zbog uvoza ovo iz... Jeste. Kome še gorova država ta? Mađarska. Iz Poljske. Iz Poljske. Jeste. Pa to... Bila je, a sad koliko je ono, nisam ga kupovao, ne znam pošto je. Da li skuplji izlazi, da li... Ne znam kako, je, kako dođe. Sve u svemu, mnogo posla. Mnogo posla i to niko, da nema svega, to mi nije jasno, da toliko država da, da toliko država dotira i ulaže i da se opet ne isplati. To mi, to mi niko ne je jasno. Tamo otide kod ljubu da idu za, ne, ne, će idu za mrzutu. A šta se im planira? Za kukuruz će da, da daju. A? Će daju kukuruz opštine, ali pa aha, daju pa, na popravu. Pa jesu vama davali, nisu još? Da evo sad, sad ću idu, da je podignu danas. Aha, gde tamo li? Na Bogoljaku, gde? Da. Oko 200 i nekoliko kilo po kravu. Ali za mi smo imali 10 bika, primjer, na njim ne sleduje. Jer to dovoljno što vam dadu? Pa, pomoć je vredi, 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 ono kad smo morali da ga kupimo. Da. Mi smo morali vidite kada je 4 mjeseca, 5, on je kupoval. Po 90.000 je plaćao mesečno, za, samo za kukuruz. A on radi negde pa dođe ili? Ne, ne, ne radi. Ne radi, ali to ne valja. Znači, kad bi radel, po meni je mnogo bolje. I plus da radi ovo. Ma dobro, ali ovamo se ima posla mnogo. Pa ima posla, pa evo, ima ali... Bolje. Ovo je tamo sigurno, aha, on se kako ne plaća penziju, ne daj Bože da ga przam, boli on treba da go... Da, a vi? Ja sam penzioner, ja sam radio u Sarlah i čuvao sam i ovce i krave, ali bila supruga živa i bio je otac živ.